Pa ti si još mlada, nemaš pojma ni o čemu. S druge strane, moja odgovornost je ispunjavati samo one želje koje su dobre za Rosas. Znači, većina ovih želja se nikad neće ispuniti. No i dalje ću ih čuvati kao i sve ostale. A zašto ih jednostavno ne vratite? Kako, molim? Te želje koje nećete ispuniti, možete ih samo vratiti. Onda, ne znam, ljudi bi ih mogli pokušati sami ostvariti. Ako su opasne, može ih se zaustaviti, ali ako nisu... Potpuno si promašila bit! Ljudi mi dolaze jer znaju da ne mogu ostvariti svoje snove. Taj put je pretežak i nepravedan je. Predaju svoje želje meni, dobrovoljno, a ja učinim da zaborave svoje brige. Vi učinite da zaborave najljepši dio sebe. Ni ne znaju što im nedostaje, ali vi znate. A sad znam i ja. To nije fair. Moj Saba je dobar. Narod Rosasa je dobar. Svi oni zaslužuju više. Ja odlučujem to što zaslužuje.